Želim da vam pokažem unutrašnjost kamiona, u pitanju je Renault Premium 450 DXi iz 2007. godine, što znači da sam kamion ima, 15 godina plus minus koji mesec, jel tako? Počet ćemo od vozačkog mesta. Prvi problem koji imamo u ovom kamionu jeste to što ovaj prozor ne može da se zatvori do kraja, zato što je sam zupčanik ili šta god na elektropodizaču pukao i kada stisnete prekidač za podizanje čujete ovo. Zatim, drugi problem je što je ručka za otvaranje vrata, znači za izlazak napolje, pukla. Saznao sam da to već mesecima tako stoji, ako ne i godinama. Jednostavno, da biste izašli napolje, morate da otvorite sada prozor, ovo što sam vam pokazao, da gurnete ruku napolje, da uhvatite ručku s polja i da se pustite. Problem s ovim prozorom je sad, neko će reći, pa dobro, otvoren je malo prozor, zašto je to problem? Pa problem je kad putujete recimo 500, 600, 700 km u jednom smeru, napolju duva vetar, pada kiša, hladno je i naravno sve vam to smeta, a da ne spominjem buku koju vam pravi naravno turbulencija vazduha, a samim tim i kada dođe vreme odmora, prozor je otvoren, sve se od spolja čuje. Sljedeći problem jeste što ovo su prekidači za zaključavanje i otključavanje vozačevih i suvozačevih vrata. Ja kad slučajno recimo zaključam vrata, šta se desi? Ova sajla koja je pukla ovde se uvuče dole i samim tim više ne mogu ni da uradim ono malo pre što sam rekao i da se pustim napolje, nego moram da nađem klješta koje ću nekako da zavučem ovde unutra, da stisnem tu sajlu, da je uhvatim, da povučem da bih otključao vrata. Menjač sam po sebi je manuelni naravno, ali ima problem sa sajlama, tako da često krču ubacivanje u 7. brzinu, u 5. brzinu, da ne pričam da vam treba biceps Arnolda Schwarzeneggera da biste ga ubacili u rikverc. Ne postoji 1 kvadratni milimetar na ovom kamionu koji nije prljav. Pogledajte, znači ovo su masni tragovi, ne znam od čega, da li je kamion prekišnjavao ili šta god, ne znam šta se ovde dešavalo. Ovo je prostor oko šibera, znači sve je masno, ovo je na dode tvrdo onako, znači nemate osjećaj kao da pipate tkaninu, nego kao da pipate kamen. Ovde naravno srpska posla, znači ako fali fabrički deo, gurnut ćemo šraf u karoseriju kabine, nikakav problem nije, šta je to. Ovde recimo nemamo sjelicu, pogledajte ove masnoće pored ovog prekidača. Onda imamo ovaj, da kažemo, bunker gore, na što to liči. Ovo ovde ne znam šta je i šta se dešavalo. Znači, krevet na kome ja sedim je polomljen. Pogledajte suvozačevo sedište. Znači, ja da sam ovde vršio veliku nuždu i da sam prao sedište posle svake velike nužde, mislim da ne bi ovoliko prljavo bilo. Onda, kaseta. Znači, pogledajte ovo. Evo, pipaću i dalje, evo ima tu prva pomoć, možda ima skalpel i sečem sebi ruku na kraju. Ovo nije kamion koji sam ja našao na otpadu, stoji već 20 godina, pa sam ja sad ušao da ga čačkam. Ovo je kamion koji se vozi konstantno prethodnih 6 godina. Znači, evo. Ovo su vam tipke za tempomat, kao što vidite. Sad kad ih stisnem ovako, one se pomeraju. Zamislite da je to bilo toliko masno i prljavo da tipke uopšte nisu mogle da se stisnu. Znači, bukvalno niste mogli da stisnete tipku za tempomat, koliko je prljavo bilo i masno. Ja sam skinuo bio poklopac volana, odštafio sve ovo, izvadio napolje, očistio sve fino, vratio nazad i sad, kao što ste vidjeli, to može da radi. Moram da napomenem da je ovaj kamion pre nedelju dana išao u Belorusiju i ja sam dobrovoljno proveo 4 sata u ovom kamionu čisteći ga, tako da ovo što sada vidite je očišćen kamion, verovali vi meni ili ne. U ovoj situaciji možemo da krivimo i poslodavca koliko i kolegu koji je pre mene vozio ovaj kamion. Vi možda kao vozač niste čisti, odnosno aljkavi ste, prljavi ste, ne zanima vas higijena s jedne strane. To je, da kažemo, razumljivo. Ne kažem da je dobro, ali da je razumljivo. Sa druge strane imate poslodavca koga uopšte ne zanima kako mu izgleda kamion. Verujem da većina poslodavaca drži do, da kažemo, neke reputacije i do toga kako mu izgledaju kamioni. Vaš kamion bi trebalo da bude, po mom mišljenju, ogledalo stanja vaše firme. Da zaključim, krivica prethodnog kolege ista kao i krivica poslodavca. Po meni ovo ne može nikako da bude normalno. Koji mentalni sklop čoveka može da dozvoli da mu kamion izgleda ovako? Po tim mislim na poslodavca i na vozača. Recite mi vi vaše mišljenje u komentarima ispod. Hvala puno, ajde pa javljam vam dalje. Vidimo se.